Bezumnik reče u srcu svom, nema Boga. Pokvareni rade gadosti, nitko da čini dobro. Jahve s nebesa gleda na sinove ljudske, da vidi ima li tko razuman Boga da traži, no svi skrenuše zajedno, svi se pokvariše, nitko da čini dobro, nikoga nema. Neće li se urazumiti svi što bezakonje čine, koji proždiru narod moj kao da jedu kruha? Ne zazivlju ime Jahvino, jednom će drhtati od straha, jer Bog je s rodom pravednim. Želite razbiti nakane ubogog? Jahve je utočište njegovo. O, neka dođe sa Siona spasi Izraelu. Kad Jahve promijeni udes naroda svoga, klicat će Jakov, radovat će se Izrael.